Ne znam koliko pratite svetske vesti, ali već nekih duže od 48 sati glavna vest je veliki akcelerator čestica. To je ona mašina od koje se mnogi plaše zato što strahuju da može da otvori crnu rupu na planeti Zemlji i da ceo svet ode u propast. To naravno nije naučna istina. Naučna istina, ali i realan podatak, jeste da je to fizički najveći eksperiment u istoriji sveta i da će taj eksperiment vrlo verovatno da nam otkrije sve ili skoro sve. O postanku, o nama samima, o svemu što nas okružuje. Kao da već nije dovoljno uzbudljivo što radi u Institutu za nuklearne nauke Vinča, Univerziteta u Beogradu, evo upravo je stigao i iz CERN-a moj gost, dr. Miloš Đorđević, viši naučni saradnik. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro, Sanja, vama i vašim gledalcima. Dakle, za jednu biografiju naučnika Vinča je sasvim dovoljna. Vi imate i CERN. Koliko ste dugo ovog puta bili u CERN-u i šta ste radili? Pa, ovog puta sam probao neke dve nedelje, da kažem, u CERN-u, neke duže pauze, zbog takve, da kažem, situacije. Ono čime se ja bavim već više od 15 godina je fizika eksternih energija i učestvujem u različitim aspektima rada u eksperimentu CMS, akceleratora RSC, da kažem, koji se tamo, da kažem, odvija. Dakle, već nekih poslednjih 10 godina rukovodim različitim istraživačkim grupama u CERN-u, to su grupe najpre manjeg obima od 15-20 ljudi, a od prošle godine rukovodim grupom od više od 100 ljudi koja ima, da kažem, zadatak da optimalno skupi podatke koje dolaze sa akceleratora u realnom vremenu, da bi ih kasnije mi fizičari, da kažem, studirali, obrađivali itd. Ono, dakle, što je bio razlog odlaska je da bi se napravila priprema za nešto što je usledilo početkom ove nedelje, znači priprema za skupljanje podataka, organizacija grupe i priprema za rad, a da kažem, dva su značajna događaja koja su se desila početkom ove nedelje. Najpre je u ponedeljak 4. jula bilo obeležavanje 10-godišnjice otkrića Higgs bozona. Higgs bozon je otkriven na eksperimentima Atlas i CMS u CERN-u 2012. godine. To ću da vas pita posebno šta je. A drugi, da kažem, razlog je usledao dan nakon toga gde je veliki hadronski sudarač posle pauze od par godina, to je redovna pauza, radi pripreme i unapređenja detektora, da kažemo, osvežavanja i ponovno puštanja, zarad ponovno puštanja u rad. Dakle, eksperiment je ponovo proradio i sada je, znači, utorak 5. jula, negde oko 17 časova po centralnoevropskom vremenu, došlo do ponovnih sudara protona u detektorima na mestima i sudari izvodio, da kažem, sada na rekordnim energijama, na energijama od 13,6 teraelektronvolti, to je, da kažem, rekordna vrednost energije protona koja se očekuje, smatra se da će nam dati najbolji do sada uvid u strukturu materije, u sastav, znači same materije, kao i u zakonitosti i interakciji koje između njih vlade. Ne samo što je, da kažem, dostignuta ta rekordna energija, nego se očekuje da u naredne 3 godine eksperiment radi sa daleko višim intenzitetom nego što je radio ranije, što će opet nama, istraživačima, fizičarima, dati mogućnost da dublje, da kažem, prodremu materiju, da detaljnije karakterišemo taj Higgs bozon, a i možda da odgovorimo na neka od pitanja za koja se smatra da, da kažem, bi mogla da se razjasne na tom akceleratoru, kao što su recimo neke od nekonzistentnosti, neke od enigmi današnje fizike, kao što je, na primjer, Šta je, zar za fiziku više, zar za nauku više uopšte ima enigmi? Pa kako da ne, što se tiče fizike čestica, značajna otkrića su se desila u poslednjih 100-150 godina, posebno je pomoglo to što smo nekih 70-80 godina, već 70 godina i više možda, počeli da proučavamo strukturu materije tim najmodernijim, najsloženijim mikroskopima današnjice koje zovemo akceleratori čestica. Međutim, postoji dosta toga još na što ne možemo da damo odgovore, što je još uvek, da kažem, neistraženo. Kako je postao svet? Pa, između ostalo... To cela javnost očekuje od vas, ova laička javnost, odgovor na to pitanje. Kako je nastao? Jako, da kažem, ambiciozno je pitanje. Mislim da nismo još, da kažem, bliže da damo neke odgovore. Ali svi smo se nekako uzdali u... Vratite nam pokrivanje iz CERN-a, zato što će dr. Đorđević moći da kaže šta u stvari gledamo. Dakle, ovo je originalni CERN-ov film, gde su oni za najširu populaciju objasnili šta zapravo vi tamo radite. Mi znamo uglavnom za taj famozni tunel
tunel, krug od 27 km dužine ili prečnika? Ne, ne, to je radi sa obim. Obim, dakle, ukupna dužina tog. Ovo su sale u kojima vi imate predavanja, sastanke, prezentacije. Dakle, 27 km, pustite nam film ponovo, imamo takođe i onaj drugi, dug tunel u kojem se pod jako velikom brzinom čestice sudaraju. I je li u takvom sudaru otkriven Higgsov bozon? Jeste, baš tako. Je li on manji od atoma? Pa, Higgsov bozon je, da kažem, jako jedna sićušna i retka čestica koja jako kratko živi, jako se brzo, da kažem, raspada. A ona nije sve prisutna i stalno prisutna? Pa, ona zapravo jeste prisutna, ali da biste mogli da je registrujete, da je detektujete, morate da imate akceleratore čestica da bi mogli da je stvorite i da onda posredno, znači na osnovu njenog raspada, proučavate njene osobine. A ne možete iz neke druge materije sad, recimo, uzmete pomad metala pa da tako nađete, ne? Vidite, čitav mikrosvet je opisan teorijom koja se zove standardni model. Standardni model vam predviđa koje su osnovne čestice, koje su, da kažem, gradivne čestice, gradivne jedinice mikrosveta, to su kvarkovi, leptoni, to su na neki način kao cigle kad gradite kuću i postoje čestice interakcije koje, znači, prenose interakciju, koje su nešto kao malter na vašoj kući. E sad, po tom standardnom modelu čestice, kažem, ako nema Higgs bozona i tako dalje, nemaju masu, međutim masu ostvaruju i dobijaju u jednom mehanizmu koji se zove spontano uvršenje simetrije, gde se opet smatra da je čitav kosmos uranjen u jedno polje, fizičko polje, koje se zove Higgs polje. Posledica postojanja tog Higgs polja je Higgs bozon. U interakciji čestica sa Higgs poljem, čestice putem tog mehanizma dobijaju masu, ostvaruju masu. Ko je Higgs? Higgs je profesor Peter Higgs, koji je između ostalog zajedno sa svojim, da kažem, nekim od svojih saradnika i drugih istraživača, ne samo čak i u oblasti fizike čestica, predvideo postojanja takve jedne čestice. Kao što znate, 2012. godine je otkriven Higgs bozon, eksperiment na Atlas i CMS, i to sa dovoljno statističkim značajem da tvrdimo da je to nova čestica koja se kasnije kroz sve analize pokazala da je konzistentna sa onim što je Higgs bozon po toj teoriji. I 2013. godine, godin dan nakon toga, su profesori François Engler i profesor Peter Higgs dobili Nobelovu nagradu za, kažem, to otkriće. A je opravdan strah da bi ovaj vaš akcelerator u CERN-u, sad gledamo kako putuju čestice njime i koje su to sve tačke na kojima se i kako se zaustavlja i izvode ti sudari, da bi on mogao da stvori crnu rupu. Dakle, vi ponovo stvarate uslove koji liče na onaj čuveni veliki prasak, Big Bang, u kojem je nastao kosmos i sve što poznajemo. Pošto kosmos ima i tu antimateriju, odnosno crne rupe, da li možete tamo vi da napravite crnu rupu? Da, pa dobro, mi ipak ne rekreiramo takav jedan događaj. Ja, niste rekli ne. Događaj, to me već sekira. To je već dosta ambiciozno i nismo ipak čak i energijski blizu toga, tih energija. Međutim, na to pitanje odgovorit ću vam isto kao što sam vam dao odgovor pre nekih 12 godina kad sam gostovao kod vas po sličnom povodu, kada je prvi put pušten akcelerator u rad i kad su se desili prvi sudari na do tada rekordne energije od 7 teraelektronvolti, čim je polovina nego sada. Dakle, zaključak je da nema mesta panici. Vi znate šta se desi svaki put? Svaki put kad neko kaže da nema mesta panici. Isti sam termin iskoristio tada i koristim sada, obrazložit ću naravno. Dakle, ono što ljudi percipiraju kao crne rupe su stvari kosmološki objekti, su objekti ogromne gravitacije koje su registrovani kroz kosmološka promatranja, zahtevaju ogromnu energiju, da kažem, da se to stvori. Ono što mi imamo u tom akceleratoru je daleko od toga. Einsteinova opšta teorija relativnosti jasno predviđa, znači, da se u ovakvim sudarima ne mogu da stvore crne rupe. Čak i kad bi se stvorile po nekim alternativnim teorijama, znači van te zvanične i jako dobro proverene teorije, Einsteinove teorije, takve crne rupe bi bile jako sićušne, jako bi kratko živele. Ne bi mogli da utjecaju u ceo svet. Apsolutno, ne bi imali ni dovoljno energije ni vremena da usisaju bilo šta oko sebe, jako bi se brzo raspale i dalo bi nama, da kažem, više glavobolja kao fizičarima da to istražujemo i proučavamo, nego, da kažem, da bi se bilo šta drugo spektakularno desilo. Je li ima još Srba u CERN-u? Kako da ne, znači, Institut Vinča u kojem radim je prva institucija koja se priključila CERN-ovim eksperimentima. Zvanično smo 2001. godine član eksperimenta CMS. Imamo istraživače koji se bave različitim aspektima analize, obrade podataka na više nivoa. Posebno učestvujemo u tom sistemu koji se zove Trigger za online skupljanje podataka, koje vam i definiše, da kažem, ceo plan i program rada
eksperimenta, što znači da mi u tom eksperimentu, iako je Srbija mala, da kažem, država, iako je to planetarni eksperiment sa jako velikim brojem zemalja, sa velikim timovima, mogu da kažem slobodno i to da dokumentujem, da prosto mi nismo tamo statisti i posmatrači, igramo dosta značajne uloge, rukovodimo istraživačkim grupama u CERN-u. Ja mogu da kažem za sebe da imam 5 publikacija koje karakterišu Higgs bozon. Posebno sam ponosan na jednu publikaciju u časopisu Physical Review Letters, koja je potvrdilo postojanje Higgs bozona u paru sa 2 top kvarka, to su neke 2 dodatne čestice. To je vaše otkriće. To je ono u čemu sam ja učestvovao i što je bilo neophodno da se potvrdi da je ta čestica zapravo konzistentna Higgs bozonu. Je ono što je otkriveno, da kaže, pa ne da ga prati, ali da ima i takvu osobinu, jer nakon otkrića, da kažem, da je se pojavio samo 2 kanala raspada, bilo je potrebno proveriti, da kažem, sve kanale raspada, da kažem, Higgs bozonu, to nije kraj, ima i dalje, da kažem, da se radi. I negde 2018. je publikovan taj rad, što je bila i tema mog doktoranta koji je svoju tezu odbranio na Fizičkom fakultetu. Tako da, održao sam veći broj predavanja po pozivu širom sveta na temu Higgs bozona, poslednje na online konferenciji koja je trebala da bude održana na Tajvanu, gde sam govorio redkim raspadima Higgs bozona sad u maju ove godine. Korona je prilično usporila stvari, ali evo, kako je prekjuče ponovo pokrenut taj LHC, veliki akcelerator čestica, tako se pažnja svetske i naučne, ali i nauci sklone javnosti, pa i onih koji vole te spekulacije, evo još jednom, dakle, tog ekskluzivnog filma iz CERN-a, usmerava na koliko na uzbuđenje koje nauka donosi i na radost, toliko i na strah da se ne desi nešto nepredviđeno. Ovo je prava nauka. Ovo nije onaj IT koji u svrhu toga kako da više uživate u igricama i kako da trošite više novca online. Ovo je esencija. Ovo je ono zbog čega čovečanstvo danas živi. Mnogo bolje, duže, kvalitetnije, sigurnije nego ikad pre u svojoj istoriji. I zato navijamo za ovu priču i posebno za srpske naučnike u CERN-u, dr. Miloš Đorđević iz Instituta Vinča, koji je deo univerziteta u Beogradu, bio je, dakle, čuli ste, 2 nedelje u CERN-u. Možete li ponovo da dođete? Da dođem kod vas ovde, da, mislim u CERN-u ćete sigurno. Kako da ne, to je mnogo izvesnije. Zato što je ovih 10-15 minuta intervjua nije ništa za to što vi radite. Rekao bih puno da kažem. Mnogo hvala. Biće ovaj razgovor na YouTube-u kao prva lekcija našeg učenja fizike čestica, a onda ćemo možda malo bolje razumeti kako divni i vredni ljudi žive oko nas i kako nije život ono što vam se nudi na portalima i nekim drugim televizijama. Ne, ovi ljudi su u stvari naše komšije i naši sugrađani. Baš